Početkom godine grupa mladih ljudi u Parizu osnovala je udruženje Evropski koreni kako bi Francuzima, ali i našoj dijaspori, promovisala srpsku kulturu i istoriju. Tim povodom naš gost je Nemanja Dimitrijević iz udruženja Evropski koreni. Gospodine Dimitrijeviću, dobar dan i hvala što govorite za Razglednice. Hvala vama na pozivu. Dakle, kako ste došli na ideju da osnujete ovo udruženje? Pa, kao što sam već mnogo puta govorio, ideja je nastala tako što smo uvidjeli da naši najmlađi i naši vršnjaci u Francuskoj ne poznaju baš toliko dobro srpsku kulturu i tradiciju, te smo tim povodom pokušali da im na razne načine približimo naše korene. Srpske korene. Tako je, srpske korene. Da. E sad, na koji to vi način predstavljate srpsku kulturu i tradiciju? Vi tu kulturu i tradiciju predstavljate Francuzima. Francuzima kao i našim ljudima koji žive u Francuskoj, koji su rođeni u Francuskoj, koji su se preselili kao što sam se ja preselio prije 8 godina. Mm-hmm. Dakle, to su razni projekti kojima se bavimo, na primjer, kratke dokumentarne reportaže, naš mesečnik koji izlazi na našem internet sajtu, tu su i projekti sa Srpskom dopunskom školom pri Ministarstvu prosvete, razni projekti koji će se ostvariti, nadam se, sa Kulturnim centrom Srbije od septembra meseca. Tu su i takođe i YouTube kanal i online časopis i pomoću toga promovišete srpsku kulturu. Tako je. To su neki novi kanali informisanja koji su nama bliži, nama mladima su ti kanali bliži. Postoje razne udruženja i organizacije u Francuskoj koji se već nekoliko decenija bave promovisanjem Srbije u inostranstvu, prije svega u Francuskoj. I oni ne koriste baš toliko puno te moderne kanale, dakle društvene mreže, internet sajtove, ali postali smo članovi Saveza Srba Francuske, dakle mi isto pomažemo tim drugim udruženjima kako bi napredovali u tom polju. Da, vi ste postali i članovi Saveza Srba Francuske. Tako. Koliko je važno povezivanje dijaspore? To je naša krovna organizacija Savez Srba Francuske koji povezuje sva udruženja i u Parizu, i na Azurnoj obali, i u Bordeauxu, i u raznim drugim gradovima provincije u Francuskoj. I jako je bitno povezivanje matice sa Srbijom. Nedavno je i stvoreno novo ministarstvo u sad ovoj novoj vladi, ministarstvo bez portfelja koje je zaduženo za dijasporu. Dakle, vidimo da je Srbija angažovala za nas i da misli o nama koji smo u dijaspori i nadamo se da će veliki broj ljudi uspeti da se vrati zahvaljujući tome u Srbiju. I koliko su uopšte ljudi u Francuskoj upoznati sa srpskom kulturom i kako oni uopšte reaguju na sav taj vaš sadržaj? Pa, reakcije su jako pozitivne jer toga je falilo u Francuskoj. Meni je zanimljivo da Francuzi više dolaze na srpska okupljanja nego Srbi. To je fascinantno, ne znam da li je to dobro ili ne, ali eto, to je činjenica. Činjenica, da. Da, tako je. Pa lepo, divno je čuti da se i strancima dopada i naša kultura i tradicija. E sad, ono što je interesantno jeste da su članovi udruženja iz Pariza studenti, to smo i rekli, jel, koji su rođeni ili dugo žive u Francuskoj. Koje su, ajde, evo još jednom da kažemo našim gledocima, koje su to njihove veze sa Srbijom i šta je ono što ih privlači čak, eto, da dođu u Srbiju ili da se vrate? Pa, skoro svi naši članovi su poreklom Srbi. Dakle, ja sam se preselio pre 8 godina u Francusku, gde studiram, ali moj potpredsjednik Marko Gojković je rođen tamo i cijelo njegovo djetinjstvo je proveo u Francuskoj. Naravno, dolazio je on i u Srbiju na odmor kod svojih baka i deka. Ali isto tako imamo i jednog saradnika koji je Poljak, koji ima slovenske korene. To je jako zanimljivo, koji je jako povezan sa Srbijom jer je srbofil i voli srpski narod, iako nema nikakve srpske korene, on je zaista jako važan faktor u našoj organizaciji.
Interesantno mi je još nešto, a to je, ako smem da vas pitam, kada Naravno. Ste vi naučili srpski jezik? Ja sam se ovde rodio, to tako vam je... da... Mislim, maternji je srpski da, jezik. Da, tako je. Srpski mi je maternji, a francuski sam naučio kada sam se preselio u Francusku. Aha. Zato što mi delujete mi kao da vas je potpuno obuzeo taj francuski i da ste srpski onako pomalo iskrajnuli u neki drugi kraj. Da. Ili grešim? Pa, vidite, uglavnom tamo ceo naš dan je u školi. Tam u Francuskoj je školski dan počinje u 8 ujutru i završava se u 6 uveče. Dakle, uglavnom pričamo francuski i onda je malo teže da se... Naravno, pričamo srpski kući, ali opet se nije to toliko... Pa onda kada dođete, onda se opet podsjetite i to dođe sve na svoje. Gospodine Dimitrijeviću, eto, hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i nadam se da će vaše udruženje još dugo trajati i da će nas lepo predstavljati u Francuskoj. Hvala vama na pozivu i hvala vašim gledalcima.